jednu malu lugu, košutnjaku ili nešto što bi se njoj dopalo, što ide uz nju. Dakle, nikakvu ulicu, nikakav trg, ništa veliko, nego eto, da u ovom gradu postoji, pošto ona bila takođe velika lutalica, mora je sve od mostova, beogradskih građevina, dakle, prosto, eto tako, mislim da postoji neki deo ovog grada gde bi trebalo, mišljamo da Sonja gleda kako taj grad i dalje živi. To je, dakle, svakako do tog mesta bi trebalo doći kroz neki ćorsokak. Drugo što je vrlo važno je da nešto što mi smo nemoćni, ali ja mislim da, evo, Kinoteka ima tu veliku